Zdravo, ja sam Nađa Hadžistević, nalazimo se u studiju Light Pilates. Želim da vam pokažem vežbe za trudnice i da vam time ulepšam i olakšam period trudnoće. Kako su neke vežbe namenjene naprednim vežbačima, odnosno vama koji ste bile aktivne tokom celog života, odnosno pre perioda trudnoće, predlažem da se posavjetujete sa vašim lekarom pre nego što započnete sa vežbanjem. Hvala!